Nekada davno, živeo magarac koji je služio svom gazdi mnogo godina. Moj magarac je ostavio. Ne može više da radi kao nekad. Morat ću da prestanem da ga hranim. Ne treba mi više. Magarac je bio sav razočaran i napustio je kuću svog gazde. Idem u Bremen, postaću gradski muzikant. Iskoristit ću svoj talent. Svirat ću u frulu i tako proživjeti svoje stare dane. Šta nije u redu? Šta je sa tobom? Zašto si tužan? Ostario sam. Ne mogu više da čuvam kuću. Zbog toga se ljute na mene. Hoće da me se reše, pa sam odlučio da pobegnem i spasim se. Nemoj da tuguješ. Hajde, ne plaći, ja imam Bremen. Pođi sa mnom u Bremen i postani muzikant. Ja ću svirati u frulu, a ti u bubanj. Napravit ćemo sjajan koncert. Ljudima u Bremenu će se svidjeti. Hoću, hvala ti. To je odlična ideja. Družina je nastavila svoj put. Ubrzo su sreli jednu slabu i staru mačku tužno sedela. Zašto si tužna? Ne znam šta da radim. Pobegla sam od kandarice koja je prestala da me hrani i htjela je da me otera, pošto sam stara i ne mogu više da lovim miševe. Predlažemo ti da budeš deo naše grupe. Sviraj gitaru i postani muzičar u Bremenu sa nama. Hvala vam puno. Želim da pođem sa vama. Biće nam lepo zajedno. Trio je nastavio svoj put. Prolazili su pored farme i vidjeli jako tužnu petlaka ko sedi. On im ispričao svoju priču. Nekada sam predviđao Bremen i svi su me volali zbog mog prelog kukurikanja. Ali sutra nam dolazi gosti, a moja gazdinica odlučila da mi skuva. Pa ja sad spašavam svoj život. Ne znam šta da radim. Ura! Hvala mi smo pevača! Hajde i ti sa nama u Bremen. Mi ćemo da sviramo, a ti pevaš. Spašen sam, radujem se, idemo! Četvorka je nastavila zajedno pod bojnom budućnosti. Na samom ulazu u grad Bremen naišli su na veliki zamak u kojem je živeo kralj sa kraljicom. Zamak je zaposeo veliki strašni zmaj. Kraljica i svi građani su bežali u strahu, ali četiri prijatelja su pojurila u pomoć. Da bi vidjeli šta se dešava u zamku, popeli su se jedan drugome na leđa. Kada su shvatili, brzo su napravili plan i krenuli u akciju. Ja sam strašni zmaj, sve ću vas da robiti. Magarici iskoristuju svoju snagu popisama i snažno ritmu od mene. Dok je pas iskoristio svoju brzinu da izbegne zmaja vatreni dar. Petar je napravio strašnu buku svojim kukurikanjem i uplašio zmaja. A mačka je pa